igre izlazi broj 3 Anđela Gligić. Svega, jako sam ponosna na svoju ekipu zato što smo se vratile u utakmicu obzirom da smo jako loše otvorile. Čini mi se 11-0. Procenat za 13 nije služio, ali to je tako tokom cijele sezone. Pokazale smo energiju, želju i volju i vratile se u igru i čestitam ekipi Mege na zasluženoj pobjedi. Pre svega želim da čestitam ekipi Partizana na odličnoj borbi. Stvarno, kao što kaže Jovana, stigli su nas i stvarno je bila neizvesna završnica. Na jedan koš se igralo i stvarno žela bih da takođe čestitam mojoj ekipi koja je dala sve od sebe i u odbrani i u napadu. U jednom trenutku nas nije išlo, ali sve smo to nadomestile odbranom. Šta bih još rekla, nisu se još slegli utisci. I pogledali, da. Tako da, još jednom bih čestitala ekipi Partizana na ulazku u finale i na odličnoj borbi. Pa kao što je i red, prvo bih želela da čestitam treneru ekipe Mege i njegovim igračicama na pre svega uspešnoj sezoni do sada i na pobedi večeras u finalu Kupa. Milan je jedan od retkih trenera koji imaju moje puno poštovanje i jako cenim njegovu posvećenost i njegov rad, pogotovo sa mladim igračima. Jesam tužna zato što smo izgubili, ali mi je drago što su danas na terenu bile dve najmlađe ekipe. Kada već naša liga i naši klubovi, kada već nemamo predstavnika na nekom višem nivou i na nekoj evropskoj sceni, onda bar možemo da iskoristimo da radimo sa mlađim igračima i da njima pružimo priliku i šansu da se otisnu negde odavde i da vide kako to izgleda u inostranstvu. Tako da zaista sam ponosna što su dve ekipe ovako borbene, mlade, sa puno želje da uče, to znam kroz svoje igrače i kroz razgovor sa Milanom i vidim na terenu. Što se tiče današnje utakmice,
imali smo jako loš procenat šuta. Započeli smo, otvorili smo lošu utakmicu i dosta se iscrpili u tome da vratimo rezultat na bar neki egal. Uspeli smo u tome, ali nije bilo dovoljno da utakmicu i preokrenemo skroz u našu korist. I ono što ja hoću da kažem jeste da sam svesna u kakvom klubu radim i kako ime predstavljamo mi na terenu, i ono što tražim od mojih igrača jeste da svim srcem odigraju svaku utakmicu sa maksimalnom borbenošću, a rezultat je meni u drugom planu. Znači, njihovo požrtvovanje, njihova želja, njihova borbenost je ono na što ja pokušavam da stavim akcenat i da im u svemu tome pomognem da budu malo bolji igrači. Hvala koleginici na lepim rečima i o mišljenju o meni i o mojoj ekipi. Složio bi se sa njom sve. Naravno, teška utakmica, stvarno, tako smo i očekivali da će biti. Svih ovih godina što smo igrali s Partizanom i koliko smo utakmica odigrali, bilo ih je preko desetak, sigurno 12-13. Ovaj put su bili najbliži. I znali smo da će tako biti. U sezoni smo odigrali dve utakmice gde smo ih baš onako lako dobili, ali verujte mi, ja sam stvarno mojim igračima rekao, ako je rezultat bio visok, previsok, da to nije realno. Stvarno nije realno, nekako smo uvek uspeli da se odlepimo i da to rešimo u našu korist. Mi se nismo baš na najbolji način predstavili na ovoj završnici kupa, i juče u polufinalu i danas u finalu. Prevelika nervoza kod mojih igračica, preveliki broj izgubljenih lopti. Danas smo imali 28 izgubljenih lopti. Nama se to ne desi za 3-4 utakmice da imamo taj broj izgubljenih. Totalna dekoncentracija kod pojedinih igrača, ali ono što sam rekao juče isto važi i za danas. Stvarno su želele ovo i energija nije izostajala, i to je ono što nas je dovelo do titule. Verovale su od samog starta kad smo krenuli novo, kad smo se plasirali, znali smo po šta idemo i na kraju nam se vratilo, i stvarno sam ponosan na ovaj kontinuitet koji imamo, jer opet moram da se ponovim, jer to je stvarno lep podatak da u prethodne 4 godine, a to su te 4 godine od kako smo stupili na najvišu cenu, mi smo evo četvrti put za redom u finalu i jedina smo ekipa koja je to uradila. Dva puta smo ga osvojili, 2021. u Vršcu i evo sada u trećem pokušaju u Nišu. Dva puta smo izgubili od Crvene zvezde i baš sam ponosan još jedan put na sav taj kontinuitet koji imamo. Uprkos da smo iz godine u godinu veoma mladi i sa velikim promenama u rosteru, što je stvarno veoma teško uklopiti iz godine u godinu. Partizanu čestitam stvarno na fer i korektnoj borbi i stvarno mislim da je ovo finale bilo veoma borbeno i verujem da će biti još zanimljivih utakmica u budućnosti.